Hvala što ste me pozvali. Ja sam jako rano počela s verskim predama i obsesivno da čitam. I meni roditelji nisu mogli da postižu da čitam, oni su mi naproti branili. Morala sam da završim sve zadatke i onda sam petkom išla u biblioteku Fontana u Novom Beogradu. Potpuno je ustrahovala od toga kakav sve uzbudljivo življivo stalo čeka. Mogu dan danas da se setim tog trenutka kad sam donela iz biblioteke Fontana Rada Dugmića, Tajnu napušenog vrha, Monte Krista, Bartolomejsku noć i razne druge knjige. Od trenutka kad sam počela da ozbiljno čitam, bila sam spašena, jalovo utrošenog vremena, besmisla, dosade i, da bestidno parafraziram Jejca, bespovratno sam i duboko upoznala tajnu i unutrašnji život drugih ljudskih bića i time se povezala sa čovečanstvom. Poslednji put kada sam bila u tom kraju, videla sam da je biblioteka Fontana zatvorena i to mi je jako žao. I baš mi je čast i ponosna sam što se otvara biblioteka u Pirotu Narodna, što ja otvaram i nadam se da će neka nova deca čitati knjige i shvatiti da na taj način mogu da pobegnu plemeniti bekstvom i svojih trošnih tela i svog smrtnog života. I neka mi se sreće u Narodnoj biblioteki u Pirotu i da imamo puno dece koje će da čitaju i da otvaraju čarobna vrata.